Drugo pitanje istog gledalca, šta mislite o Vuku Stefanoviću Karadžiću? Pa Vuk Stefanović je imao svoje nedostatke i mane, ali je Bog preko njega uradio velike stvari, po mom mišljenju. Jedna od stvari koju uradio jeste da je približio, preveo je Bibliju na narodni jezik i učinio je jezik dostupan širokim narodnim masama, što je po meni dobro. Mnogi ga kritikuju, ali ja se s tim ne slažem. Ne vidim ništa loše u onome što on radio.